Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video. Jedan od bitnijih videa, nešto smo najavljivali mnogo puta da će se desiti, što je bila teorija zavere pre 6, 7, 8 godinu dana ili koliko već mjeseci. Vladimir Vladimirović Putin potpisao je uvođenje digitalne valute. Tako da, rublja dolazi iz Kremlja i to je digitalna i jednostavno u tom monetarnom formatu sve će se to zasnivati na jednom informacionom sistemu, a ko će upravljati istim tim, pa kaže Centralna banka Rusije. A Centralna banka Rusije nije nacionalizowana banka, Centralna banka Rusije naravno upravljaju neki drugi ljudi, o čemu sam mnogo puta već pričao i pojašnjavao kakve to veze ima sa Švajcarskom i slično. Tako da, još jedna prevara. Vidim ljudi sad srećni kao i bravo, sad će rublja biti najjača valuta i tako dalje. Tako da idemo, ništa, idemo u potpuno ropstvo. Sve ide apsolutno po planu. Sad se gleda kakve su ofanzive i defanzive, a zapravo uvodi se s druge strane ta digitalna rublja koja će, zato ćemo imati digitalni juan, evo, Kina također govori da će i oni da naprave valutu, pa govori da će naprave zajedničku digitalnu valutu kao nekakvu kombinaciju svega toga kad se prekine da se posla u nacionalnim valutama, jer jednostavno i nacije će jednog dana nestati i tako dalje i tako dalje. Tako da, evo, ako sve ovo do sada nije bila potvrda nekih stvari, onda vidite valjda sada ko je na kojoj strani, odnosno da su svi na istoj strani i da jednostavno u Kremlju od 1917. sigurno ne upravljaju Rusiju. Vama svima hvala kao i uvek na pažnji i dobro razmislite o ovome i mi se vidimo u nekom od narednih videa. Ja vas pozdravljam.